Bez cenzure. Zašto je mandat vlade ograničen? Ne bi se tu upustio u to. Pretpostavljam da prave između sebe nameštaju, pošto Vučić je na 5 godina, pa namešta se mesto za nekog drugog premijera i za drugog predsjednika, mlađeg nekog, ali sve će biti u tom tonu i bit će to kako treba. Ne bojte se, u mladinci, bit će to sve kako treba. Eto. Da li su institucije legitimne? Pa jesu, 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 jesu. Pa da bi kazali svoju moć na novim izborima i ponovno dobit će, po mom mišljenju. Dok nema prave pozicije da promeni nešto, promeni se. I to je to. Da li su institucije legitimne? Vrlo malo. I to je zanimljivo. Ne bih znao to. Nisam baš toliko političar, ali ja tako. Idem na sjednice te, dobro, ja pet. Koliko toliko se gledam većinu dnevnike, ce i tako se, tako se informišem oko toga i tako. E, to je sve što bih rekao tako. Da li smatrate da su institucije legitimne? Institucije? Boga mi, koliko vidim da nisu legitimne, ali o tom potom. Baš, ne bi baš o tome mnogo imao da kažem šta. Pa verovatno pretpostavljaju da će biti izbora uskoro. Moje mišljenje je to. Da li su institucije legitimne? Molim? Da li su institucije legitimne? Ne bih rekao. Zbog čega to mislite? Pa nekako sam izgubio poverenje u njih. Iskreno da rečeno. Da li imate neki konkretan primjer? Pa recimo u sudove. E tu sam izgubio baš totalno poverenje. Ovo ne znam. Ne znam, ne znam. Da li je dobro što je ograničen? Pa trebalo bi da jeste. Jedno pitanje. Da li su institucije legitimne? Jesu. To ni ja ne znam. To baš sam se ja začudio i ja ne znam ko će na to moći da odgovori. Oni u Beogradu znaju šta se dešava, mi ovde, šta stigne do nas. Ne znam, niti mi interesuje uopšte. Pitanje, da li su institucije legitimne? Pa jesu. Koliko je izašlo, koliko su dobili, legitimne. Sad, da li je to dobro, nije, to je druga stvar. Ali po matematici legitimne, ne? Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da završavamo komentarima naših gostiju. Đorđe, izvolite. Pa ovaj poslednji baš gledalac je zapravo rekao nešto što nije daleko od istine. Pa kaže, valjda jesu. Iako većina, prvo ne zna šta znači legitimno, ne znaju ni poslanici mnogi, a kamoli ovaj to očekujete od građana na ulici. Ali on je rekao nešto što je dosta tačno u suštini. Pa kaže, izašli su, glasali su, svako je ono, dobio koliko je dobio i to jeste minimalni prvi uslov makar legalnosti, a onda delimično, i delimične makar legitimnosti. Ali ono što jeste strašno, ne u ovoj anketi, nego inače, to je da ljudi prosto ne znaju šta su institucije, ne veruju institucijama što smo čuli, ne razmišljaju naravno legitimnosti institucija, sasmete im kada ih pogode, i to smo imali jednog gledalca koji je rekao, ja sam izgubio poverenje u sudove, verovatno je on nešto imao loše iskustvo sa sudom. Znači, samo kada ga nešto klepe po glavi, kao oni moji taksisti pričaju malo čas, kad vidi kako mediji lažu, tako on vidi da institucije nisu, ovaj ne funkcionišu dobro. Zato što je sve zamenjeno surogatom institucije, odnosno jednim čovjekom koji je zamenio i obesmislio sve druge institucije. I to je ono što je loše na kraju za samog tog čovjeka, a i za državu u cjelini, odnosno za institucije. I to je glavna pouka, ne samo iz ove ankete, nego bi rekao bi iz naše stvarnosti. Treći i posljednji put pominjem to da ne samo 7 meseci posle izbora da nemamo vladu, nego mi pre izbora imali smo tehnički vladu u tehničkom mandatu. Znači, mi ćemo 10 meseci biti faktički bez vlade u punom kapacitetu, a pri tome, pazite, a pri tome se najavljuju novi izbori za 2 godine ili za manje sve od 2 godine. Pa, mislim, što se mi onda igramo? Ja sam rekao da su izbori bitni uprkos svemu i bez obzira na sva loša iskustva sa izborima. Ali ovo je stvarno već farsa, ne farsa, nego farsa na kvadrat, na kub, da se najavljuju novi izbori i još nisi formirao ni vladu od prošlih izbora. Gospodine Škoro,
da komentariš anketu. Pa meni ovakve su ankete tužne, pravo da vam kažem. Vi vidite ljude pogubljene u vremenu, u prostoru koji ne znaju ni šta ih pitate. Ili odgovorite na oba pitanja. Da, ili ne znaju, pa ne, ali ne znaju osnove, znači ne znaju reči, ne znaju šta je institucija, ne znaju sem par ovi koji nešto znaju i natucaju. To deluje, kako vam kažem, jadno i tužno, a dobro je kao slika, jer bojim se da je tu se kriju svi naši problemi. U neinformisanosti, u neobrazovanju, u neznanju i u jednom permanentnom zaglupljivanju i onako već ograničenog kapaciteta naroda ovog ovde, neškolovanog, polupismenog, ovakvog i onakvog. I upravo to podsticanje svega toga, vi vidite ovaj jedan kako odgovara, kaže što će sve Vučić da sredi. Znači, to je to. Znači, to je već pušteno u javnost, on ne vidi nikakav problem. Ako ne bude vlade, Vučić zna to zašto, pa će doći neki mlađi. Oni verovatno razmišljaju, ne treba ništa. I onda je to, a ovamo s druge strane ne zna šta je institucija. I ne zna šta pre. Tako da je to za mene poražavajuće i ovakve stvari su dobre upravo da vidimo gde smo. Pa je Anoviću? Pomenu malo pre gospodin Vukadinović da mi nemamo funkcionalnu vladu već skoro 10 meseci. S obzirom na to ko su nam i ministri, možda i bolje da nemamo uopšte vladu. Pogledajte ko su ministri. Odakle oni crpe legitimitet? Evo, to sam pitao Zoranu. Ko bi za tebe bre glasao da si izašao na izbore? Na bilo koji način se bilo gde pojavila. Ana Brnabić, pa to samo u Srbiji možda bude premijer. Dakle, to što mi nemamo vladu, ja se sad šalim, ali ne daleko od istine, možda i bolje, s obzirom kakvi su nam ministri. S druge strane, ovo što vidimo u anketi, ovi ljudi, to je samo slika i prilika ugledala onog u kakvom se stanju nalazi društvo. Znači, potpuno im je sve jedno. Posle 30 godina izneverenih nada, energije prosute, laži, tih promjena koje nikako da dođu, nikako da se dogode te promjene, to što kad čemu idem da ovo društvo dobije nekakvu pravdu, zakon, institucije, i to nikako da se desi, ljudi su umorni, ljudima je postalo sve jedno. I kad vi odete, recimo, pitaju nas, pa što se sad, recimo, u Nedeljicama glasalo za Vučića? Kad odete u Rakitu, šta mislite o 200 ljudi iz Rakite? Koliko njih se bori i spremno da ostane bez posla i da ih odvedu isto veću policiju? Da ih premlatete iz belbol palicama. Koliko od njih 200 koji žive u tom selu je spremno da izađe tamo i da stane pred te momke, da se bori? Možda 10. I to je uvek svuda tako. I u Nedeljicama imate 20 ljudi koji se bore za to protiv Rio Tinta. Ovi svih 90% sede i gledaju mrtvi ladni. Sutra će im do kao ovce na šišanje, ne kaže nešto drugo. Jednostavno, ljudi više nemaju energije. Nama je ubiven nagon, ubijen nagon za preživljavanjem. Mi smo jedna skupina ljudi koja ćuti i saučestvuje u svom nestanku, čak i učestvuje. Mi smo... Da je dobar doktor. Nekima je i drago. Nekima je i drago kad vide, pa šta, koga šiša, pa taj... Ljudi su željni da vide neku senzaciju, na to se sve svodi, šta ću da kažem Đorđu, šta će Škoro meni, šta ću, kako ću da nalepim Vučića u Skupštini, a zapravo život prolazi pored nas i svega je manje. To je posledica svega nas za 50 godina, evo da na kraju postavim isto pitanje koje je na početku, da li bilo kod nas možda zamisli Srbiju za 50 do 100 godina? Nema plana, programa, nema reći.